tema, vrednovanje sebe. Naravno da je važno da imamo optimalnu dozu vrednovanja sebe, ni previše davanja značaja svemu što jesmo, svemu što ćemo postati, svemu što smo ikada bili, življenje od stare slave na račun samo te prašine koje se i dalje diže za istim rezultatima koji stoje već godinama, nije produktivno. Neće još dugo trajati ili prosto neće imati onakav efekat kao što, i neće imati neki značaj za par godina kao što bi imala da se umeđu vremenu posveti osoba nekoj konkretnoj delatnosti, zanimanju, nečemu što zaista može da joj doprinese mnogo, mnogo više nego samo taj život na račun stare slave i na račun starog ja. S druge strane, postoji i taj efekat gde osoba nikako da značaj sebi i da ono kaže, ok, ja jesam vredna, brate, razumeš, bez obzira na sve šta se desilo, ja jesam vredna osoba, prihvatam vrednost koju imam u sebi kao biće i to je to. To je mnogo teško izbalansirati i nekima je teško i nekome bi naravno bilo bolje da malo spusti loptu, da malo spusti ego, a nekome i da dovede sebe do optimalne doze ega i da se usinhronizuje sa svojim unutrašnjim vrednostima i da da sebi na značaju i da ume i da vredne i da poštuje sebe. Ljudi mnogo greše i po pitanju tog vrednovanja sebe, ali i po pitanju ega i gledaju ego kao nekoga ko je onako skroz loš lik u celoj priči koji bolje da ga nema ili kad čujem kada osoba kaže ja uopšte nemam ego ili kad meni neko skoro je rekao, to mi često ljudi pričaju da kao ti si operisana od ega, mislim se, ne. I ne bi trebalo da smo operisani od ega i dobro je da znamo kako da upravljamo sa njime i kada je vreme da ego dođe u centru, pa kada je ego u centru pažnje, a kada je neko ko je tu sa strane, neko ko prosto pusti ono božansko da deluje kroz nas. I još jedna bitna stavka je da uopšte ne bi trebalo da odbacujemo to, jer je on nama dat i sve dok smo živi imat ćemo ga. Pitanje je samo kako znamo da se nosimo sa time, kako znamo da upravljamo sa svim tim emocijama, mislima, svemu što se trenutno u datoj situaciji dešava i koliko umemo da dovedemo sebe u dobro stanje u toku bilo koje situacije. Koliko znamo da zapravo, koliko smo svesni celokupnog potencijala koji imamo kao duše koje imaju ego i koji je deo našeg elementarnog življenja na planeti Zemlji. Kada budemo bili na nekoj drugoj planeti, verovatno imat ćemo nešto drugo ili nećemo imati neke stvari koje imamo ovde, sve je to pitanje, zavisi koja je planeta, koja je galaksija i tako dalje. A ono što je isto jako važno je da uglavnom ljudi povezuju ego sa time da neko onako skroza sa svim mogućim statusnim simbolima koje mogu da uzme, razumeš, da kupi, da se to izgradi, da to nešto, da se izražava samo kroz materijalno. Ok, nije da nije, ima situacija, ali opet ego žrtve, ego koji igra ulogu žrtve gde jasno vam je odmah, mislim po imenu ne moram dalje ni da objašnjavam, zatim imamo ego deteta, svako od nas, to je velika lepeza svih različitih faktora i svih različitih parčića koji bi možda u svakom trenutku nešto da kažu, koji bi možda da, ako nije to sve lepo usinhronizovano, ako nam telo i emocije nisu u skladu, naravno da se dešavaju i različite stvari i emocije se javljaju unutar nas samih i da se to i vidi i čuje i osjeća, čak i ako mi to možda nismo iskomunicirali sa drugim ljudima. U suštini niko nije glup i svako vidi
onoliko koliko može trenutno da vidi i da dobaci i da li je to unutrašnjim vidom, da li je to očima, ali svakako da ljudi u našem okruženju mogu da percipiraju dosta toga o nama, da mi toga nismo ni svesni ili smo svesni i živimo u skladu sa time i to je to. A dobro je da znamo da sve to ima neku pozitivnu stranu, da nije to nešto što treba da odbacujemo, anuliramo, da se odreknemo toga, da se borimo sa time, da pravimo dramu, brate. Da reagujemo na sve što nam padne na pamet ili na sve što neko iz okruženja kaže. Ljudi imaju pravo da lupaju i to kvalitetno i nekvalitetno, da se razumemo. I u tom kontekstu, znaš, nije svaka ni reč, ni misao, ni emocija, nije baš sve to nešto što mora da se, da ima negativnu konotaciju, već je ponekad i dobro da dođe neka misao koja nije prijatna, da bi nas osvestila, da bismo na vreme odreagovali u određenoj situaciji kako bismo i mogli da imamo i dobar rezultat i da izbegnemo neke stvari. I naravno da ima ljudi koji će da skroz pričaju kako to su oni van ega i svega toga i lako uđu u to stanje da su bez ega i da su onako božanska bića i to sve, ali to stanje ne umeju da održavaju i onda ih pukne ego i onda šta ćeš da radiš? Mislim, jasno je. Tako da, balans, odnosno određena mera i duhovnosti i određena mera, zdrava mera ega u ovozemaljskom svetu i nije ego vezan samo za materijalno, ponekad se vezuje i za emocije, to obavezno zapamtite i obavezno zapamtite da se tu onda dešava drama i čim osvestite to, jasno vam je da onda tu druge tehnike služe da biste i sebe i drugu osobu osvestili o čemu se radi i da sigurno nećete da se vrtite u nekom začaranom krugu neodgovornosti, loših emocija, papazjanije ili bilo čega drugog što takvo ponašanje izaziva i da vam energija, vreme, resursi i niz nekih drugih stvari da vam taj vrtlog odvlači i da možete lako da jeste malo teže da se čovek nauči da u svakodnevnim situacijama može da handla sve to, da skroz nauči sebe da živi u jednom dobrom stanju i izdanju, ali nije nemoguće. I to je veština koja se stiče vremenom i sasvim je okej da i vam ne ide iz prve ako probate, jer sada ste već daleko svesniji nego pre par dana ili pre par sati. Jasno vam je da možete, da je pitanje samo kako to na svom primjeru, u svojim mapima, u svojim veštinama da implementirate sa svojim znanjem, da iznesete u bilo kojoj situaciji. To je bilo to za danas, vidimo se u nekom narednih videa, pozdrav! Ja vam šaljem lepe misli iz Zagreba, Ljubomir. Ćao!